Sredinom augusta održan je Bodrog, tradicionalni festival u Bačkom Monoštoru kod Sombora. Ove godine svirali su Line Out iz Sombora i Dbao iz Prijedora. Tamo je bio Peđa. Domaći smo ove treći ili četvrti put po redu da uzastopce sviramo. Verna publika ovde. Verna publika, naravno, i ovde bude najbolji provod. Po pitanju novog zvuka, što su, ubacili smo dosta elektronike i to je sad sve ide onako glatko i klizi. Ima dve, tri nove pesme i čućete. Mi uvek radimo, trudimo se da osvežavamo repertoar svako malo, tako da uvek ima novog. Kad planirate snimati? Planiramo krajem godine, sad da li kako, vidjet ćemo. Skoro smo bili na festivalu u Goraždu, Goraždu u Bosni, i tamo se nas dočekali fantastično, tako da smo se predstavili toj strani bosanske publike. A kako ste se tamo našli, molim ti to kažeš? Ja ne znam, samo smo dobili poziv od organizatora. Mislim da je ostvarena veza između Sombora i Goražda, pa su odlazili somborski bendovi tamo, tako da, fantastično. Festival neki? Festival, 13. po redu, tako da je to već tradicija kod njih. A mi smo onako došli kao šlag na torti iz Vojvodine u Bosni. Ste još stigli da svirate preko leta? Pa nažalost ne mnogo. Dve, tri svirkice samo, ali nikako ni da se skupi u nas je mnogo, pa ko kada dobije godišnji odmor, ko ja imam ispite, pa oni rade, ali bit će sad na jesen više u suštini.